Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je francuskom predsjedniku Emmanuelu Macronu da je neprihvatljivo mešanje u unutrašnje poslove Belorusije. Kako je dodao, neprihvatljiv je i pritisak na lidera te zemlje, saopštila danas preslužba Kremlja. Putin i Macron su u telefonskom razgovoru izrazili interes za brzo rešavanje situacije u Belorusiji, prenosi TAS. Prilikom razgovora o napetoj situaciji u Belorusiji, Putin je istakao da je mešanje u unutrašnje poslove neprihvatljivo, navodi se u saopštenju. Dvojica lidera razgovarali su i o situaciji u Libiji i saglasili se da će nastaviti da razmenjuju stavove o problemu u toj bliskoistočnoj zemlji.